A kako je bilo kao Partizanovac igrati tih 5 godina u Zvezdi? I igrati protiv Partizana? Pa, znate kako ja da kažem, u profesionalnom sportu nekako moraju da se kontroliše emocije. Ali, kažem, ja sam bio profesionalac, svoj posao sam radio maksimalno. Kad se zadesilo da sam otišao u Zvezdu, ali eto, opet sam se vratio u Partizan. Derbi nešto najveće, tako da volio bi da vidjet ćemo, kažem, na meni je da radim, pa da ti će reći da kažem da nisam već prošao cijel pripremni period, bazični deo trčanja, tako da verovatno ću imati neki dodatni režim rada da dostignemo. S kim si Cimer ovdje? Sa Đele Karmen. Ovo posebno ceniš od futbolera Partizana? Od futbolera Partizana? Pa naravno, Salić, legenda i Partizana i srpskog fudbala. Ne znam reči koja bi opisala koliko je doneo našem fudbalu. Naravno, imamo Maka koji su tu još. Miletić. Koji su stvarno dominantni, ali ok. Što se tiče, znate, Partizan je najveći klub u Srbiji. Pomenuo si Đerleka, osim njega i tvoje generacije, kažem, već neki su i sve sam